Filip Car mora hitno da primi tetanus, doktorka Mija odmah reagovala. Maja Marinković i Filip Car su se ponovo posvađali večeras i to u krevetu, a u jednom trenutku ona je krenula da nasrće. Car nije hteo više da je trpi, pa je poručio da će uraditi sve što i ona njemu. Obezbeđenje i Miljana Kulić su razdvojili Maju Marinković od Filipa Cara, ali je ona uspela da ga ogrebe. Miljana je urnisala Maju komentarima zbog toga što je uradila Filipu, a on je otkrio da mu je istu stvar radila i van zadruge. Hajde, priđi mu, govorila je Miljana. Kunem ti se u majku i sestru, ovo ti je posljednji put. Ja vani nisam mogao da idem na intervjue. Vidjet ćeš, od večeras sam ispravan. Ovakva faca mi je bila i van, nisam mogao da hodam, govorio je Car.